mislim, ma koliko to zvučalo pesimistično, ja mislim da je 3. maj bio poslednja šansa ovom društvu da doživi neku katarzu i da doživi neko, nekako, morali smo da stanemo, da se zamislimo, da shvatimo gde smo grešili i da kažemo ok, grešili smo, da prihvatimo to i da vidimo šta ćemo od sutra, kako da krene, ovo društvo krene na bolje. Sama činjenica da je nedelju dana kasnije da su se deca vratila u istu tu školu, u istu sredu, sa istim rasporedom časova, vam takođe govori da je država brže bolje nekako želela da napravi neki osjećaj normalnosti i da se prosto nekako cijela stvar i ceo 3. maj zaboravi i da prosto samo život nastavi tamo gde je stao 3. maja ujutru. I nekako mi se čini da su svi požurili da prosto što pre zaborave 3. maj. I to je ono što mi radimo svi zajedno, bukvalno od tog 4. maja, jeste da se borimo na različite načine da se 3. maj ne zaboravi i da prosto da osmislimo, da nekako osmislimo žrtvu te naše dece, jer naša deca se stalno po definiciji su žrtve, ali žrtve čega? To su deca koje su posle nedelju dana prolazila kroz hodnik gde su ubijene Dragan, Ana, Bojana i Sofija. Oni su nedelju dana kasnije išli da vide gde se to desilo. Ja se izvinjavam, ali ja mislim da to nije normalno. Slučajevi nasilja o kojima pričamo i ove godine i ranije su u stvari pipci jednog organizma koji se rodio 90. godine, rodio i rastao i učvršćivao, i da dok se ne bavimo tim organizmima, već se bavimo samo tim pipcima koje povremeno vidimo, a mnogi pipaka smo svesni, ali su van našeg domašaja i moći javnosti da ih vidi i protumači, dakle dotle nećemo razumeti situaciju u kojoj nalazimo.